Pozdrav narode, dobrodošli u novi video. Pre samog početka klipa ostavite like, share i subscribe na kanal. Evo, sasvim tužan video, Tafea prodajemo. Zašto ga prodajemo? Kupujemo veći traktor. Da ne bude, kako se zove, da Tafe ne valja. Hvalio sam ga, da bude, neki će kažu hvalio si ga. Sad ga prodajete. Ne. Da možemo, ostavili bi ga stvarno, ali neće nam trebati treći traktor. Kupujemo veći, poručili smo traktor, neću da kažem koji je. Nek bude tajna. Stiže sad krajem ovog mjeseca. Tafe je prodat. Nego onda šlep služba je stigla. Sad ćemo da ga natovarimo, iskreno meni je jako žao. A šta ćemo tako kako je. Možemo s provozama, je to posljednja vožnja sa njim. Fergusona nećemo da diramo, njega ne bi prodavali ni pošto. Jer Ferga je naš prvi traktor i dosta nam je para donio. S provozom malo sa Tafeom. To je neka posljednja vožnja. I jeste. Da ga upalim. Služio. Krenemo. Sa traktorom smo stvarno prezadovoljni i bili i bit će. Ali, što bi se reklo, sudbina je taka. Mašina. Eto, to je bila neka posljednja vožnja sa njim. Iskreno jako mi je žao što ga predajemo. Kupac je uz ovaj traktor dobio i automatsku kuku i fabričku kuku, onu na klin. Dobio je set alata, topling polugu naravno, još jedan par tegova. Mislim da se ono ispalo fair sa naše strane. Eto, hvala vama što nas pratite i gledate. A ja ću poslije da snimim utovar, kad ga budemo utovarali. Neka se sreće na ovom kupcu, da ga dugo služi. Pozdrav.